ide dole. Tako se odmah najveće pokušu Gornji Grad. Ovo je dva, ovo je jedan. Da, ova jedan ide gore, a dva ide dole. Sada možemo na kraju, kad budemo ide doma, možemo se spustiti ovu minjaču. Da. Ili možemo ići tamo za skapenu koratom, a to je viteza. Želi biti da on vozi. Evo sad pa to vidi, idemo.